I posljednji ljudi, s vama je Srećko s kanala Srčki Borazi i danas ćemo malo da igramo Fifu. Evo vidimo ovdje neko opet u ligu, neko ulazi, šta je ovo, imam svaki dan već. Ovo bacam napolje. Mnogo su slabi. Da ljudi, gledajte gdje sam, plus jedan je moj. Evo, od prošlog puta koliko smo mi igrali, 96. Naravno, niko ne igra, pičkava je materina. Koliko vas ima mrš. Znači evo vidite koliko se dosta promijenilo malo. Znači vidite, evo moj tim. Ladno mi mora, učimo. Dosta sam ga upgradeovao, vidite da imam ovog Pajserove, Alex Tales, imam Kimšika i ovi ostali su bili svi tu. Evo vidite, upgradeovao sam dosta divno, 85 mi je, tako da vidite. Vidite da sam i kampanju, mislim, nisam vam pokazao ni u jednom klipu koliko sam stigao za kampanju. Na kampanju sam stigao na broj 6, da, vidite, završio sam ovo. To treba se otključati da imaš tim 85 i to mi se onda otključilo i pokupio sam sve ovo. Idemo na chapter 5. Prva utakmica Valencija, igraću, evo, odmah, samo za vas. Nismo snimali dugo FIFA Mobile, zato što prošlo dosta vremena, ja sam imao i problema malo oko škole tamo, svađali smo se s nekim pederima, svađali smo se s budalama po školi i onda nije bilo vremena ni za igranje, učenje smo morali, imali smo malo više testova nekih, ovo nije ništa, neto branim, imali smo malo više učenja pa zato, izvinjavam se ako nije bilo, ako ste čekali duže Clash. Da, ne zaboravim. Napravili smo klan, znači klan Dek je napravio, burazeri smo mi. Znači, uđite svi u taj klan, ima nas 4 tek, tu je njegov brat, znači Dekjev brat, on se zove Gile 002, tu je Deki, ja volim Oreo, tako se zove, tu sam ja Srećko i to bi to. Pa nisam nešto raspoložen da igram jer nisam Umislio nema niko u odbrani, ja ljudi pomislio lele. Lindelf. O ne, dečko će. Stižemo mi na vatište bova, Griezmannu 81, dobra ocjena, trči ispred svih. Da li će Griezmann da bude brži od svih, da li će, neće da Dele Alli u sredinu, nije to Dele Alli, to je Jones, evo ga Ali, Dele Alli. Mislim da ljudi neće to da bude nešto dobro. Fuck. Vali ga, Zaza, drži Zazu, to brate. Nisi zadržao Zazu, pičkaliva materina. Sad. Pa klizni! Gledaj koliki... Ako bude penal, jao jebaću vam mater. Vidite ljudi, jer vidite. Šta mi radiš? Šta mi radiš? Pa mi dušu vadiš. Idemo 1-1, to je fora ljudi. Foru sam evo skapirao već kako ide to. Tako da znate. Možda ljudi ako se prekine snimanje, mislim, ne znam kako da ga stopuje. Veliki problem. Ne znam kako da ga stopiram, zato što ne mogu da ga stopiram ovdje. Game Tools na telefonu i ne mogu, ne znam kako da stopiram. Idemo Rocky, moj Ronaldo. Ne bi ima mater lupu. Nećeš da prođeš, Rabiot stoji iza tebe. Evo, Dele Alli, lopta. Za Jonesa, Jones glup. Idemo Rabiot. Op. Kimšik, bravo. Alarti, kurac, brate. Ide Rocky. Tu Jones, to nije isto brzo. Da će Jones da trči, vidimo po liniji da ide. Jones,
Da li je Roki dole? Ne može Rokiju. Roki nije uskočio, tu je Geta. Iz porno Geta. Neće moći ove noći, nama kažu protivnici. Ide vata loptu Kimših za Grizmana. Kakav sudar glavama o glavu. Da li ćemo uspeti za Jonesa? Kako je uzeo loptu Rabiot. Dele, ali... Opet se spio tu negdje Dele, ali nije uspio. Da li će Griezmann? Da li će Griezmann? Nijedan dobar stat na loptu bio je. Da li će Dele Ali? Neće. Da li će loptu pipnuti uopšte neko? Da li će? Puni sprint! Ojebem ti sprint, nemaš ti pejsa to. Ojebem vam mater, no, Valencia ne sme! Ide Cristiano, on je dovoljno brzo da dođe do kraja gola. Da li će mladi Cristiano? Opa! Brate, faul bi. Ne, sad će zadnju minutu da mi da dugo mamu i mi jebem. Briga. Šta radite bre budal? Nema kome še ne može. Dobro, Goša brani. Ovo da nisi odbrano pa razbio bi ti glavu. Bravo Goša. Džok, pazi. Ajde, Jugo ide ta lopta. Ne, stiže Jens. Mislim da će biti penali, budi penali. Šta je bro? Ide Jones, opa. Ju ljudi. Gabi, nije ovo Gabi, jebote, ja se sa Atletico Madridom sad nešto sjebu. Opa! Ide, bacam loptu napolje. Nećeš da uđeš u kazneni prostor. Kimšik zaustavi ga. Jo, ne. Centar šut glavom, ne, Goša brani. Gošo! To nisi odbranio, pa ti si mentalno poremećen, bre. Ko živote lutalica. Nerviram se. Zato što su glupi ko kurac. Nerviram se. Sapletni ga. Ma dobre. Nemoj, ne, ljudi, ne. Nema ljudi ništa od nas, idem for FT, ne mogu da igram više. Nerviram se ovo. Pa se smrzu pička napolje. Jebem ti ovo. Znate kad ću odot? Treba mi 90 tim, vidite. Nisu oni normalni. A skoro Atlas 5 gola im se igralo sa tak. Pa oni nisu normalni, ono baš nije. Ja ne znam kojih kuraca vi misle, ali ajde. Ne igra mi se više ništa ljudi, igrat ćemo ovaj turnir. Treba da stignem 96 gola, jedite vi pake. Pička vila, materije, ne možete da igrate. Uđite u ligu, molim vas, nemojte da budete takvi, imate mnogo i bolje lige. Ako hoćete da napredujemo s ovim YouTubeom, mi, Deki, ja i Darko, stavite taj jebeni like i share barem, ako ne prestajemo sa snimanjem gotovo. Mi se trudimo koliko možemo i da postignemo i na dan ako treba. Ne izlaze često klipovi jer ne možemo zbog škole. Ja bi, gledajte, da nemam ovo sa školom, ono da sam završio skoro, jer ja sam osnovna škola, 8. razred. Mi treba se pripremamo sad za upis u srednju i moramo perfektno ocenu. Jer kod nas to tako, pičkarski jebi, opa, idemo. Tako da znate, izvinjavam se što nema toliko klipova, ne možemo ni mi da postignemo. Darko može jer on je peti, njega boli dupe jer peti ne ulazi. I ja. Ne. Idemo gobre. Moram da skoro najmanje 30 gola da bi mi stigli ovih pederi. Znači, kada to se desi? Kad vrbi rodi grožđe. Ako se čuje kola, izvinjavam se. Idemo ljudi dalje, Great Šansa Nova, idemo. Lepu materinu.
zato što strojevi, dobljeni govnari. I niko ne zna da će to uvek postajati. Idemo. I još šta uradi Crni Dragojlo. Idemo Griezmana golfu, da li će golfa da se... Opa, i Dele Alli za gol. 6-0. Ide Cristiano. Cristiano za Jonesa, Dele Alli je dole. Opa, 7-0. Pam. Idemo. Bam. Znači, rekao sam vam sve. Znači, uđite u Clash Royale, kad uđete, idite u našu stranu, znači, burazeri smo mi. 1400 valja treba request trofeja, to ćemo malo da povećamo kad se skupimo. Biće Eldera besplatno, a ovi ko lideri, ko zaslužuje, znači ono, to će biti. Mislim da to može, ne znam da li možda se menja, ako ne, napravit ćemo novi klan i... Eto. Ali, za sad je dobar klan. Izvinjavam se. Ljudi, 10 gola postižemo lagano. Dam! Gledajte sad tu perfekciju. Dole. I 10-0 ljudi. 10-0, vi ne možete da verujete kako to dobro, taj 10. gol date. Već sad Jones ide na golmana. Golman se sjebo. Brate, ovo bi trebao i penali gola bude. Znači, pogledajte, molim vas, kako to može bude i ovdje. Pukao ga, brate, zabio se u mrežu. Vidim. Brate, kad ga pukao od uvog. Nemaš, znači 11-0. Ajde, neki vrsta tako da bacimo, ako ispalim, ako ne boli mi koze. Izlazimo dobro, na 46 gola, jedite mi patke. Znači da, evo, šta sam ja se vidio ovdje. Sad će se sučiti, nemam dovoljno jak internet. Ups, zapratite me na Instagramu Srećko R95 se zovem. Ja sliku s Dejanom. Ajmo za 6 dana. Ja sam uzeo tamo Aleksa. Ja ću ljudi da kupim, zašto sam vidio da dosta youtubera dobio neki igrač odavde. Dobit ću pare, dobit ću ovo i možda da dobijem. Volio bi najviše Handanoviću jedan najjači si. Golman, evo moce. Najbolji. Znači nisu neki igrači, jeste ovaj najbolji, Govinici i Joki. Otamendi. Odbrana, da. Ja sam cijelo da smo da uzemo DG-u, ali jebo. Imamo da li se scouting refreshamo, ako jeste da igramo, jeste super. I ovdje igram dosta, zadesio mi se da sam dobio Jonesa, ono što imam već u timu i dobio sam ga isto. 81 rating mu bio. Ali ja sam već imao 83 rejtovan Jonesa, tako da sam samo upgradeovao i vidite na koliko sam stigao. Najviše ni toliko kartica za onih, kako zovu, za trening XP ono. I to sam se potrošio, sam cijelo tim skoro bio. Znači golmana 85, odbrana, samo još ovog postigao, treba da ga upgradeujem, da im da mogu da uzem. Sam još jedan, znači evo, Marko Asensio najviše, znači Marko Asensio. Gledajte ga. Hero kartica. Nisam toliko s Dele Alli, treba da igram one gluposti, treba da ga dignem, ja mogu, ne znam, mogu da ono pedera da dignem, ne mogu, pička li mu materina, mogu Griezmana za to. To bi bilo to, neka se refresh ovo activities, za 1 sat i 34 minuta, neću da diram ništa. Da vidim što ne selam u pedero da bi ovdje. Urliha ću ja prodam za 15.000 pa ga neko kupi. Pa jel te ja ne moguš. Biš to. Stavit ću za 15.000. Tako da se prodajte. I to ne mogu da prodajem. Znači Urlih, jedino on. Ne znam kako se ljudi izgovara, sjebao sam se, imam 25.000, skupljam koji se dosta. Treba mi za upgrade ovog postigao. Kimšah sam dobio, uzeo sam mu ono sranje, pa sam ga malo updateovao. Vidite, nemam, evo, vidite. Samo za još jedan level imam, nemam, ne mogu, znači moram paziti. Mogu jedino još ovog da upgradeujem u odbrani. Znači evo to, jedan put.
I ostade mi posle, trebamo ove pedere ovdje. Gledajte. Ovdje mogu od ovih glupih igrača, to sve mogu, evo, staće mi ovo, na primjer. Vidite. Ali na drugu stranu neću moći. Znači, nema šanse. Ja čekam uzem Draxlera ovdje i bacit ću, kad još uzem drugu formaciju, pa ću malo da štedim ove gluposti. To mora da igram za trening XP, ne znam gdje se to sve dobija. Ja onda sam bio obično uzem ti pare mi telefon. Ne znam gdje se to dobija, sad ću vidim. Player, daj, Mega skills, player peko. Skill boss, to su obični skill boss, to nisu 4 neću. Ne znam da se to ljudi mora da igramo, nedostane gluposti pa da dobijem te trening XP. To mi nervira. To je bilo ono, ja mislim, challenge. Ali ja ću, kad već Griezmana možda neću više da koristim, koristit ću ovog mladog ovdje, 120. Gaitana, najbolji. Ja se šufam to. Evo moj drugar Gigi, znači Deki, ovaj što je u klanu kod nas uzeo je ovog, pogledajte mu pace. Ima ga, sad ću vam pokažem. Meni je smešno kako on brz levi bek, ali brz, ne može brži da bude. Će ga naći, on igra isto, nego treba da uzete, nema ni on toliko više na temu. Evo ga, ne mogu da vam pokažem pace mu je, ima uzeo Papadopoulos, evo. Vidite, on je ovo ne upgradio, nego Fellaini je dosta upgradio. 85, ima da 87. Evo čekam, koliko mi treba za Draxlera? Neto. Ovo je tako nastavno. Ovo je za Mbappe. Pa blizu sam ja. Da. Uzet ću malo Paris Saint-Germain-a. Dobar je. Sprint, dribbling, ekstremno. I Areolu, jedva čekam Oreolu, znači 24 milijarda. I Markizija, strte one gluposti tu. Ma igramo jedan vrtas ono da vidimo. Hoću da ispadnem ili da uđem. Ako ispadnem jebi ga, šta da se radi? Jednom se živi, u dva put se umire. Šalim, ali opet dosta gluposti. 85, David Silva, imamo probleme. Ima jedan dobro, ima malo težu taktiku, malo zajebana. Mislim za njega, jer ima dosta ovdje, ima samo jednog ispred skroz, evo Cristiano tu nije svoj ispred. Malo šteka zbog neta. Da li možemo iz prve ruke, brani Goša, ko je ovaj gol, nisam vidio. Evo gore tu. Bum. Ali ga promaši Rabio. I bim li ti mater. Kako si ga promašio? Imamo Cristiano. Faul odmah. Ovaj mali ne ga dere, nego... Ovo nije dobar štencer. Bilo bi bolje da sam lepo centar šuto. Mislim da sam ga bolje zavrnuo. Evo. Opa! Gdje si Rus? Bam! Ne! Mršu pičku materinu. Ne, brate, šta se dešava? Evo ovdje. Evo vidite. To je dobro. Vidite kako ekstra igrač. Jao, dobit će me lik. Ne vjerujem da će ovo biti tako. A možda i neće. Samo da igram lepo, da se ne pravim pametan kao prošli put. Tako sam se pravio kad sam trebao da uđem u World Class 3. World Class 2. U World Class 1 jebem li ti šta ja pričam. Tako sam se pravio, pa neću, uđi me ono lako, znate. Ušao sam lako. Mislim da sam igrao 5 puta posle. Dobre, 4-3. Možda imam još jednu šansu, gri šansa. A golman izašao, skoro. Idemo. To je to. Pobjeda za mene, 5-3. Idemo dalje, ljudi, bre. To je to, 5-3. Vidite kako se vraćam. Ja se vadim, znate koliko sam fanova dobio. Dobro, fanove su ekstra. Jebim ti ako, izvinjam se ako se čuje opet kola. Fin pestu. What the fuck is this? Ovo nisam ni vidio da mi može. Nemoj se. Ljudi, što je ovo? Ljudi, znate šta? Nek ide pare. Evo za klip dajem. Molim se Bogu neki crven da padne, imam 505. Znači, znate koliko se molim ovo? Evo. Ovo ako ne dobijem neko dobro, ja se kilam.
Ja, živote, dao sam pestolju. Dobro. Dobro. Gotovo. Ne! Ne! Marš u pičku materinu. Imam 56.000. Ljudi, još nešto sledi. I ovo kraj klipa. Šta da dignem jebem ti, da li Griezmana, koliko košta Griezmana da se digne? Hajde da igramo još 2 puta. Šta da igram? Hajde igram još ovo 2 puta. Ne, 3 puta moram da igram. 4 puta, ne, 3 puta moram igram. Jao, živote. Ajde, otvaram onaj pek. Neću da zvonim taj pek jer ću za onih 1 sata da čekam, ne gluposti. Da, dignut ću Griezmana, tako da idem ovdje da igram. Hoću Griezmana dignu 82 i da završim već jednom karijeru s Griezmana i da uzem tog Gaitana. Ljudi, razočarao sam se, trebao sam da ih čuvam, ajde za klip da bude barem fair jedno malo. Čekamo protivnika, ko je protivnik? Da imamo protivnika, 85, 83, dobra ekipa, nije loša, ima dobro golmana, 86. Ja sad mislim da je objedinjen golman, evo je, uzet ću ja Handanovića. Mislim, ako ja sad ne osvojim ništa u ove gluposti, znači ono za tim ovdje u ih, znači ono da čuvam jer sam se sjebo, prošli put sam kupio i Komana. A dobro, mislio sam da se to ne sačuva zato. Ajde tu, ajde sađi malo. To je to, 1-1. Da ga dovršimo odmah, šta čekanja. Vidim Cristiano koliko je brz. Da vidimo da li ne može mali Tales da ga završi. Pukao ga od, ja mislim, od igrača nekog. Idemo opet Cristiano, njegov šut, sad će vidjeti kako, moram dole malo i on će sada izaći kao pička i ja ću ovdje da nema da siže. 3-1, vidite sad ću u klipu da dođem do 600 i oni gluposti. Vidite kako je to, hop. Dobro, ja sam mislio da će golman više da izaći, da nema se. Ja dosta igri šansi, ne zajebavam se ako neki bude. Izvinite ako je to bilo nešto, usrao sam se ja, vidim nešto mi se pojavljalo, što je ovo? Ne sponzorišem neki youtuber, mislim sponzorisat ću ja, nisam uspio, nema se. 4-2, mislim da je ovoga, ajde da dovrši Rocky, ne može Rocky, ali može Jones, 5-2 da bude kraj igra. 5-3, pička, drži se, a, pičko. Neće stigneš, 5-3, a, nećeš ti da mene stigneš. Bam, manji ugao, da će opet ugao poći. Ajde, dođi ispred. Dobre, 6-3 zagarantovana pobjeda. 6-3, ljudi, idemo kući. Evo, dobijam te fanove, to je to, 593 fanove. Param, pam, još jedna pobjeda. Ljudi, i s ovim će završimo klip sa ovu pobjedu, ja bih Vanđe Griezmana 82, idem kući 84, dobar tip, i ja sam mislio to je Buffon, ljudi, na koliko usao sam se, u gaće, o majke. Kaj gledamo, lele, Juventusov golman, ne znam za nijednog više, zaboravio sam da ima još neki tamo pelenac, neki tamo šmađijenac, kako se već zove ovaj peder. Kakav dribling malog, i Delali završava. Idemo. Mora držim opet ruke, mora se paziti opet zbog. Nisam lepo šutnuo, a i nisam lepo centrirao. Idemo tu. Opa. Ne! Fakat ne verujem. Jones, šta to radiš? Ovakve šanse ne smiješ da mašiš. Dole. Dobro, tu Jones opet će onda reći. To je to 2-0. Mislim da je ova ljudi završen posao, čim on mi ne daje toliko jedan dobar tim. Dodaj Cristiano za Velga, to je to 3-0. Ljudi, iščekujte iskušenje. Ne. Iskušenje očekujte sada. Ajde, djela, jedan solo. Gdje, a golman naći, ono, misli ga lobo. Opa. Te jebi. Opa, Cristiano Ronaldo.
pare, pa pare. Besan put. Dovoljno besan da izašla lopta skroz napolje. Dario prečku skroz napolje. To je to ljudi. Pobjeda je naša. Opet idemo više nego što smo došli. 599. Neću više da igram ljudi. Dosta mi je gdje smo stigli. Važno bi da uzem moje slatke pare. Ove su pare. Ove su pare. Plaćamo pare. I ljudi, ovo je nenormalno dobro, što ćemo trenutno da upgradeujemo. Pare, nema i ovdje je, oh yeah. To bi bilo to, vidjeli se sve. Tako da to bi bilo to ljudi, rekao sam vam sve, znači u Clash Royale, klan se zove Burazeri smo mi, uđite u njega, zabavit ćemo se, klan čest da budemo 10 od 10. Tako da, ostavite like, share i sub. Pozdrav!